Projekat noći istraživača se održava u celoj Evropi. Ove godine obuhvata oko 300 gradova, znači širom Evrope, i uvek se održava, znači i zadnjih petka u septembru, tako i ove godine, znači 30. septembra u nekih 300 gradova širom Evrope biće praktično ta tema promocija nauke, što je u stvari bio cilj ovog projekta, da se promoviše nauka svuda u Evropi. Što se same Srbije tiče, 12 gradova učestvuje u Srbiji, odnosno 12 gradova će to biti održano i baš mi je veliko zadovoljstvo, kažem, kao rođeni Piroćanin, što smo uspeli iz Niša da ovo proširimo malo i na Pirot, nešto što sam Piroćanin, sad učinio ovako, mora malo, ako nisi za sebe, nisi ni za drugi, je li tako? Tako da, vidjet ćemo se u petak, doći će predstavnici Prirodnog matematičkog fakulteta, ali zaboravim ono na početku da se zahvalim kao prvo samom gradu i Milici koja je bila ta kontakt osoba, znači što su nam izašli u susret i pomogli oko cele te organizacije i samog mesta i svega ostalog, a takođe i osnovnoj školi Vuk Karadžić, inače interesantno, završio sam tu školu na posle gimnaziju i predstavnicima gimnazije što su pristali da učestvuju u celom tom projektu. Inače, to je projekat, kaže jedan veliki u okviru projekta Marije i Kiri programa, jednog velikog evropskog, odnosno onog čuvenog Horizona 2020, poziv jedan veliki evropski naučni, gde su ogromna sredstva predviđena i ajde, deo tih sredstava su obezbedili za promociju nauke. Što se same Srbije tiče, koordinator tog projekta je Institut za biološke istraživanja Siniša Stanković sa Univerziteta u Beogradu, a od ove godine jedan od partnera, u stvari Prirodno-matematički fakultet iz Niša, uz Zavod za zaštitu spomenika Kragujevac i Centar za promociju nauke. Tako da je to, da kažem, mala ekipa, ali odabrana i, kažem, baš mi je drago što od ove godine mi možemo učestvujemo i, naravno, dok traje taj projekat, trudit ćemo se da bude Pirot sve vreme uključen, s obzirom kad smo počeli da svake godine postane praktično neka tradicija, s obzirom da, već sam pomenuo, cilj je promocija nauke na nekom širem nivou. Jednostavno, bez neke uspešne nauke, uspešnog školstva, teško da će Srbija krenuti napred i kroz takve neke festivale nauke koje se održavaju sa širom Srbije, kao što je Nauka nije bauk u Nišu ili taj festival nauke u Beogradu, jednostavno trudimo se i mi sa fakulteta, a naravno i profesori i nastavnici iz osnovnih i srednjih škola da na neki način promovišemo nauku. E sad, što se tiče samog projekta, da ne pričam više toliko široko, tema ovogodišnjeg projekta praktično su migracije. Znači, ali migracije ne samo ono što je aktuelno, migracije znači ovih izbjeglica iz Sirije i Afganistana, nego jednostavno sve vrste migracija, tako da smo mi praktično i te neke eksperimente i sve ostalo pokušali da uklopimo u takvu neku temu, pa biolozi su imali migracije tamo nekih ptica ili šta već, odnosno nekih vrsta životinja, pa onda geografi neke migracije za stanovništvo i tako, jednostavno, ta je ta neka opšta tema gde smo se jednostavno svi uklopili, odnosno dali neki svoj doprinos kroz različite vrste eksperimenta. E sad, što se tiče onog dela koji su pripremili Vuk Karadžić, osnovna škola Vuk Karadžić i gimnazija, onda će sami reći nešto o tome. Što se tiče Prirodno-matematičkog fakulteta, doći će predstavnici Departmana za hemiju, Departmana za biologiju i Departmana za fiziku sa svojim onako jako interesantnim postavkama, tako da pozivam praktično, a projekat, što reče Milica, je praktično usmeren ka svim uzrastima, znači nije orijentisan samo ka recimo deci školskog ili, ne znam ja, predškolskog ili malo starijeg uzrasta, stari već kad nisu deca, tako. Da vide, jer bit će, nisam sve ogledani
zapamtio, ali moći će da vide i crnu mambu i neki hemijski duh iz boce, vulkan hemijski, slonova pasta za zube, recimo, tako dosta tih eksperimenata interesantnih smo spremili da vide ljudi. Zatim biolozi neke putujuće vampire bez vilica ili mehanizmi nekog rasejanja za invazivne vrste životinja. Fizičari su kao pomoću spremili neku postavku vezanu za lasere, tako da ćete moći da vidite šta sve može da se radi laserima, da se vidi kako nastaje hologram, recimo, ili kako nastaje munja laserska, ili da se ugubi sjelica bez da se dodirne, tako da imaju oni baš u jednu postavku. Tako da, kažem, ponovno pozivam sve zainteresovane. Sam projekat je zamišljen tako, znači sve vreme teče, odnosno ponavljaju se eksperimenti. Počet ćemo od 5 i do 10 sati bit ćemo, znači kako ovdje piše, plato ispred Doma kulture, meni mnogo bliže, kad smo bili mlađi, ovi stari bolje to mesto znaju kod Komarca, ali tako je, da ne veše Komarac, nego ili Pojnica, ali tako smo ga zvali sve vremeno. Tako da, tu će biti sve postavljeno, vreme, kako najavljuju, bit će lepo. Tako da, pozivam sve zainteresovane u petak da dođu da nam se pridruže, kaže, vremena ima, ne mora da se žuri u 5, naravno ne mora da se čeka ni da se dođe u 10, sve vreme se vrte te postavke, eksperimenti, kako je ko zamislio, tako da mislim da će biti jako, jako lepo i da ćemo se lepo taj dan družiti i naravno nastaviti i u buduće da promovišemo nauku kroz razne vrste možda i nekih drugih novih projekata i